sedes? Šta ti sedes? Pa imam... Šta? Musa se ne jede uveče, druga. To se... Musa se ne jede. Šta je njoj palno na pamet? Musa. Imam sireve, imam povrće. Šta god hoćeš. Ajde, ti zadnji. Musa. Na mesto da je kraj, druga. Sad ću, čekaj, sad ću se vratim. Molim. Ma, sad će čorbu da mi da nešto. Glumac, nemoj da si toliko transparentan pedofil. Ovo su mlade devojčice. Ovo su mlade devojčice, vodi računa. Gledao sam juče, Denis, kako pipkaš za guzu, sram te bilo. A da se vidi bi nam se dito. Ja pitam čevo stupate, to je sve, bate, vidi. Bilo pušno, on je rekao da samo ima tri osobe s kojima hoću da priče. To su Marko 1, Marko 2 i Sole s kojima hoću da se druže. I rekao je, i pitao je bio. Šta je si radila, Boga? Nije bio to, već se slikala, s kim si se slikala. I rekao se da su slikala, naravno, uz ispoštovala. Samo nisi pričala ni s takim, već si samo došla, stala ispred njih. Odradila slika, nije stvarala, krenula se i otišla da nisu nikom ne gleda. Jel imaš muziku? Imam, brate. Daj ti da pitam Aleks, pošto ono samo usvijede. Krle! Znaš, što sam se smijela u pesmu? Sjetila sam se. Pitam ljuda, ona meni kaže što hoće. Ali da preko tebe postavim. Kune ti se. Što se jagaš sada? Pače nam naci u tom trenutku kad si rekao šta? Majo, hvala ti što nas nisi od rukava. Hvala ti, ovo su drukere. Pa tač, pa nego šta. Pa čuo si danas kako se ih objasnio. Sekundi, nekako si, odmah sam se to što je to. Znaš, ti mu se ja puta tako zamislim odmah. Ja ih puta. Sve ti veriš uopšte to. Pa ti kažeš napušavaš me kurcem. Ne, ja sam kulturan. Ja svoje mišljenje iznosim isključivo na kulturan način. A jutros? Ja mogu... Slušaj, ja ću da ti namestim Aleks. Veruj me, ja vidjet ću. Uuu, rekord! Da ti namestim Aleks. Rekord si, bro. Nisi. Ajde, seri. A si rekord, bro. Naravno da nisi kad on nije bio 4 sata tu. Da li sam uradila bilo što pogledaš dok nije bilo? Čoba namesti kličku da kažem. Ne. Kličko normalno. Jesi ti dobro što se ništa? Te bra, veruj mi, ako ja budem rekao, ona hoće, ako kažem ne, ona neće. Glumac! Koji ti je djavo, hoćeš da poludiš i ti i on, šta hoćeš? Neću da ga kapir, brate, rekao da pustim. Majo, kao da si bolesna, nisi normalna. I kako je pitao? Pa ništa, pitao je šta je Maja, da si slikala, s kim si slikala Maja. Pitao je Đedović. Đedović rekao da slikala ću se sa... sa i trojicom. Ali ovo je samo, ja sam rekao da sam stala ispred, gledate, i da sam samo skozirala i otišla, da sam saknala da sam kao što je bila. Aleks! Glumacima, muslim! Šta ću to? Slušaj, oči! Si primetio oči? Pa ne, iz kreveta, sam za muškarca. A mleko? Ne, ovo. Ja sam ne pitao ništa i ne odgovorio. Reku će ti što se tu radi, ali ne normalno. Da. Molim? Reći. Pa tako, stavim tako vam reči da reči sam si ispričao. Tako da ti demonstriram, tako je bilo sve da je pušao on i djedović je stajao. Ko ti bi kurac, glumac? Naravno. E da, zapravo sam ti ispričala. Ima mleka koji ti je kurac? Ima mleka. Ima mleka. Ovo pričala, ne znam sad tačno, ne mogu se sjetiti kako je bilo. Ona malo filozofira, to se upakuje. On je rekao šta, ne razumijem to šta, recitiraju. No, konkretno mi reći šta. Kapiram šta on je poslije, da znam priča tako. Ja kažem šta ti nije jasno od tebe kad ti kaže da si bolestan zato što si se pomirio sa Majom. Zašto si to radio? Ti nije jasno, to će da ti kaže. I on pogleda u mene i kaže, je li to što sam se pomirio sa njom? I ona opet počela da mi napakuje to. I onda je on rekao, pa šta da radim kad je bolim? Šta da radim? Bolim je da... Ma nek puše kurac! To da ćemo nas dva da se mirimo i sađemo, šta to njih remeti? I oni bi se jebali da neko hoće da ih jebe. Ne mislim na nju konkretno. Nego na sve ljude koji su protiv naše veze. Šta je njih briga da ćemo mi da se mirimo ili nećemo? Pa da.
Sandra, potrebna si mi. Čuti je, bete, što ti je. Neću ti ništa preneti, budeš što to. Ali ja, pa kad sam to drugo? Nisi. Nešto je što je svoje. Nisi. Šta to ti priča? Šta da radim kad je volim, šta da radim, sada sam da se pomirim sa... Za 15, 20, za 15 dana, 20 dana, ali ne mogu, volim je, ne mogu, znam da nisam treba odmah da pređem preko toga, onda ću sad ću još gore, ali šta da radim kad je volim? Ali evo bi sada sam bolestno šetala. Da se bolestno volim, to može li bude zvonim. Njelce, ljubi se mi. Da se unormališ. A ne možeš moja tako da... Što možeš tako da se... Ne možeš moći da mu kopaš, ti ćeš jednog dana njemu oko i sudite. Šta dobro dobro? Pa da, ti meni sad kažeš dobro dobro u Francusku. Si volila nekog tako? Jesu. Jesu. Ali to su to drugačije. Pa što mi to radiš? Pa zato. Njemu ne dozvoljavaš što on ode sa drugovima. Čuče, znaš ti ko je to gušno? Nije to gušno? Naprimjer, ja njih gledam su nam. Nije to gušno. Evo, naprimjer, sad, evo, ja i broj sada da smo lupam sada da smo zajedno, da on meni sada brani neke stvari, da on meni zamera što ja provodim vreme, što ću ja pola sata da odem sa Marijanom. E, meni to boli. Ja to ne mogu, to je gušanje u vezi. E, me slušaš šta ti pričam? Meni to gušam, ja to ne mogu. Ja ne mogu to da podnesem. I onda njega ja shvatim i razumijem. Ti imaju moraš da mu daš malo prostora i malo da on sedne s drugima da priča. Ne može da bude jebati 24 sata s tobom, koji ti? Ajmo, Sandi! Možeš malo da ga pustiš malo samo da mu daš. Neće on ići pričat mu po mi sa mnom, na primjer, sedeti sa mnom. Ja si nekim na tebe. Znam, a ne, pa dao sam ti primjer. Primjer sam ti navjela kao sebe. Ja volim s tobom da se spremi sa njim zajedno. Da, zajedno. Čekaj, onda se s tobom sam rekla nekaj nešto. Ne. Ona je rekao da ih ti poli. Da li sam rekla nešto? Znam. Pa za drugu bi ga ubila za neku za koju znam da mi... Ma dobro, dao sam ti primjer samo. Sam navjela tebe kao primjer. Ne bi... Ne smetaš mi ti, ne smetaš mi. Irma. Ne smeta mi. Tanja. Ne smeta mi motora. Ne smeta mi... Ja te razumem, Majo, da ti... Da su, Anđela, da je ovdje... ne smeta, čekaj. Jako prelepa. Ne vera mi, ne smeta. Jedna i to. Ne smeta mi devojke s kojima Alex mi ne smeta. Sa kojima nije pobezio. Znam, a ja tebe razumem. Naravno ti smeta i devojke s kojima je bio. S kojima je bilo ranije neka priča, nešto. Ja te kapiram. I to je normalno. To je normalno da će to da ti smeta. Ali moraš... On nije takav da on sad to ti da sedi sa lupom. Da, ti mi bi ovdje. Lupom primar, pa on to neće raditi. Razumeš? Ali moraš da mu... Da ga nekako... Da mu da ga pusti čovječe, da sedne malo i sa ovima što hoće se družiti, družiti. Pusti ga, brate, pola sata nek ide nek ti istračara, nek priča Marko o tebi. Neka priča malo o automobilima, neka priča. Jebote, pola sata tipca, ti pola sata možeš da se družiš sa mnom, s Marijanom, svi se družiš, sednemo, ispričamo se. U toku dana pusti ga bar pola sata malo sa mnom. Nemoj da ga gušiš, otvorat ćeš ga od sebe i šta si onda uradila? Ja znam da on tebe voli. On je to rekao. Znam, ali koji je to razlog da, ti, da se vi potučete? Šta vi pričate da dođete u takvu situaciju? Ti odmah prebaciš jedno na agresiju. I on je isto nervozan. A kako ne znate da stanete? Kako? Što ne staneš? Nisam on. Ali da samo domaći pivo da se...
Ajde bre, ti meni pričaš ti. Daš pet ruaj, ti se rekušeš. Evo Majo, sad ja se tebi sve ovo da pričam, kad ćeš ti opet sad za pola sata otići i raditi. Ajde, ali. Opet isto, to što, ko što si radila. Šta nećeš? Hoćeš me poslušati? Sve. Gde si? A što lažeš? Šta? Voda, dobro. Ne, pitan, ozbilj te gledaj, imam usta, brate. Ako je? Ništa. Ti? Kako hode kod tebi glumci? Da se ugnezne tu između? Da, ti ništa, ti mene su gdje zrbate. Ne znam da li ćeš mu utkao. Ja ću volio. Ne znam da se gdje zni niko od. Šta se? Sida, brate. Kaka je džuka. A beži, vidi. Opet ćeš me daviš neku priču. S kojom pričam?